Wow, sviđa mi se ovdje. Želim prvo da otvorim svoje jelo. Wow, Kinder jaja. A šta ti imaš? Da vidimo. Imam isto. To je baš čudno. Slažem se, to je nekako sumnjivo. Ali dobro je što smo obe imali sreće. Obožavam čokoladne jaje. Mislim da je ovo najbolji desert. Gledaj gdje bacaš smeće, Suzy. Sve leti u mene. Izvini, razmišljam samo o hrani. Jedva čekam da probam. Wow, unutra su bombone. Cool. Moram ih odmah stipati u usta. Bože, kako ukusno. Savršena kombinacija čokolade i čokolade. Wow, u ovom to je marmelada. Sviđa mi se. Svaki put neko novo lepo iznenađenje. Mene tek čekaju lepa iznenađenja. Vidjet ćemo. A sad mi nemoj smetati da uživam. Oho, čokoladne bombone. Cool. Svaki put iznenađenja postaju sve prijatnije i prijatnije. Šta gledaš? Imaš svoje jaja? Upravo si. Vreme je da se pobrinem za njih. Fuj, šta je to? Pravo sirovo jaje? Nisam to očekivala. Misliš da je to sve? Ne, pa ne. Jedi do kraja. Nadam se da je tu nešto drugo. Ne bih voljela da tu ponovo doživim. O ne, opet. Odvratno. Fuj, mrzim jaje. Sve je jasno, samo se meni posrećilo. Vidi, imam novu porciju slatkiša. Usput, smislila sam nešto. Mogu ih bacati i hvatati ustima. To je veoma zgodno. Daj meni. Juj, kako boli. Mogla si samo reći ne. Prestani da me zadirkuješ, to nije smiješno. Smislila sam kako da se osvetim, Suzy. Moram joj staviti pravo jaje. Vidim zavist u tvojim očima. Trebalo si već odavno prihvatiti to. Što je to? Uopšte ne liči na čokoladu. Uj, odvratno. Znam da si to ti napravila. Zašto si me pljunula, Suzy? I to još nije sve. Posluži se. Znaš, ne smeta mi. Smislila sam genijalan plan. Mislim da mi ova deća baš lepo stoji. Ne razumijem, šta planiraš? Spremit ću ukusnu kajganu. Naterat ću te da mi zavidiš. O da, kakav miris. Prelep je, jel da? Odlazi, Suzy, neću ti dati. Nisam znala da znaš tako dobro da kuvaš. Ali bojim se da nećeš moći da probaš svoje jelo. Spreći ću te. Šta to radiš, Suzy? O ne, kajga mi je pala pravo na lice. Evo novih porcija. Hajde da saznamo ko će početi. To će biti ja, cool. Flaša kole. Blago tebi. Da vidimo šta ja imam. Isto Coca-Cola. Odlično. Mislim da je jedna od ovih flaša čokoladna. Čudno. Ne mogu da je otvorim. Možda zubima? Pa to je čokolada. Blago meni. Cool. Možda i ja imam čokoladnu flašu. Ne, to je obična kola. Ali od toga nije manje ukusna. Pitam se da li nešto ima u mojoj flaši? Da li je prazna? Juhu, unutra je tečna čokolada. To je upravo ono o čemu sam sanjala. Neverovatno. Šteta što se sve dobre stvari tako brzo završavaju. Da si vidjela sebe, Suzy. Vreme je da se umiješ. Oho, imam još puno čokolade na sebi. Mogu sve to da pojedem. Što to radiš? To nije lepo. Baš me briga. Bitno je da mi je ukusno. Juj, ne mogu dohvatiti do nosa. Tako je bolje. Bravo, Suzy. Potpuno sam zaboravila na flašu. Nju također mogu pojesti jer je čokoladna. Cool. Neću stati dok ne pojedem sve. Ostavi mi bar malo. Hoću da probam. Molim te. Šta hoćeš? Ne, neću ti ništa dati. Nema šanse. Ali mi smo drugarice. Srećom, ja imam svoju kolu. Mislim da bi mogla da se podeliš sa mnom. Upravo si, zašto da ne? Vidi, unutra ima nešto. Gde? Ovdje, budalo. Prevarila sam te, Suzy, a ti si poverovala. To nije fair. Ne smiješ tako raditi. Misliš da ću ti oprostiti? Kako da ne? Imam Mentos kod sebe. Mislim da je pravo vreme da ga iskoristim.
Svi znamo šta će biti kad ga stavimo kolo. Vidi šta je tamo. Gledaj pažljivo i daj mi da ispunim svoj plan. Da je to, gotovo. Suzy, ne vidim ništa. Jao, šta se dešava? Zašto mi kola prska u lice? O ne, situacija je izmakla kontroli. Nastavljamo sa zadovoljstvom. Ne mogu da verujem. To je čili. Ni ja to nisam očekivala. Počni ti. Pa ne, ovog puta me nećeš prevariti. Odbijam da jedem to. Nek ti je sa srećom. U redu, ako insistiraš, ja ću biti prva. Kakav prijatan ukus. Pa to je čokolada. Blago meni. Džabe sam se plašila. Čekaj, da li to znači da je prava paprika kod mene? O ne. Šteta što ne mogu da te častim. Porcija je premala. To je to, ostalo još malo. Da, bilo je ukusno. Sad je tvoj red. Ali plašim se. Mrzim ljuto. Hej, zašto si bacila papriku u mene? Samo sam htjela da te malo uplašim. Već sam uplašena. Ne tere me da jedem to. Prestani da mi izazivaš sažaljenje. Kreni. Nemoj da gubiš vreme. Upravo si. Bolje što pre završiti s tim. Poželi mi sreću. Oho, uopšte nije ljuto. Čak mi se sviđa. To je to. Pazi, pogodila si me pravo u čelo. O ne, sad osjećam da je ljuto. Izgleda da je neko prerano zaključio. Dodat ću još malo vatre. Evo, popij. Hvala, stvarno mi treba voda sad. Ne, ovo je tabasko. Opet si me prevarila. U pomoć. Letim u svemir. Oho, ovdje je prelepo, ali nije mi dobro. Srećan let, Suzy. O ne, sad ću da padnem. Spasite me. Oborila si me. Izvini, nisam namerno. Predo, to je ipak bolje nego ništa. Poješću barem to. Izgleda da je neko jako ogladnio. Hej, pazi, pogodila si me pravo u čelo. I uradit ću to ponovo ako mi budeš smetala. Smislila sam nešto. Pogledajte. Plašim se, skloni ovu testeru. Opustite se, treba mi da isečem Twix. Pazi, mrvela te na sve strane. To je to, skoro sam završila. Ostalo je uraditi posljednji rez. Sad će mi biti mnogo zgodnije da jedem čokoladu. Uprljala si nas, pogledaj. Jao, izvinite, slučajno nisam htjela. Pogledajte šta sam napravila. Čini se da je čokolade postalo više. Bilo je samo 2 komada, a sad ih je 10. Super! Ne želim da Twix nestaje. To je neizbežno, ali sve ima svoje prednosti. Sad ja mogu početi da jedem. Omota mi ne treba više, moram ih skloniti. Dobro ti ide. Hvala, sad mogu pojesti sve odjednom i ništa me neće sprečiti. Jao, kako je ukusno. Dobro je što imam još mnogo čokolade. Znam. Ali šta će ti flašica za bebe? Joj, moja glava. Zašto stalno bacate nešto u mene? Izvini, samo sam htjela da napravim čokoladno mleko. Izgleda da je uspjelo. Sigurna sam da će sada Twix biti još ukusniji. O da, odlična kombinacija. Voljela bih da probam. Drugi put. Ja sam na redu i već znam šta ću da uradim sa toliko čokolade. Za početak ću oduvati sve omote. Wow, kako si to uradila? Super. A sad ću početi izgradnju tvrđave. Za ovo će mi trebati lopatica i slatki cement, to jest Nutella. Bože, kako dobro miriše. Sigurna sam da će ovaj krem odlično dopuniti Twix. Pogledajte kako dobro držimo ove slatke cigle zajedno. Ostalo je samo malo. Posljednji korak na vrhu. Super, kakvu visoku kulu si napravila. Moramo je probati. A zašto se moja kula ljulja? Šta to radite? Sad će pasti. Prestanite odmah, kažem vam. O ne.
Ups, trebali smo da je poslušamo. Sad ću ja vas naučiti pameti. Izvini, nismo mogli da odolimo. Dobro, što sam stavila kaciglu i nisam povređena. Oho, gumene oči. Ne bih pričala o svojoj porciji u množini. Imam samo jedno oko. Neko je opet dobio najmanju porciju. Prestani da mi se smiješ. Što ti je, samo sam se šalila, nije trebalo da mi to guraš u lice. Nema veze, sad ću ti se osvetiti, da vidimo da li će ti se svidjeti takva šala. Mislim da ovo izgleda jezivo. Hej, pomozi mi! Što se desilo? Da li je to tvoje oko? Kakva noćna mora? Ne mogu to da gledam. Jel si se uplašila? To se dešava. Zašto ste bacili oko u mene? Ups, izgleda da je moj prank izmakao kontroli. U pomoć, zagrsnula sam se. Vreme je za doručak. Obožavam ove čokoladne kuglice. Mamice, ovo je oko. Dobro je što je to bila samo šala. Jako sam se uplašila. Usput, oči su baš ukusne. Sigurno će vam se svidjeti. Šteta što mi ništa više nije ostalo. Znači, sad je red na mene. Nadam se da će se i meni dopasti. O da, ukusno je. Obožavam žele. Hej, gdje to vučeš ruke? Ovo je moja porcija. Svi 100 čiji su moji. Kako su mekani i slatki. Super, baš kao što volim. Hoćeš nas častiti? Imaš baš mnogo. Daj nam barem po jedno oko, molimo te. Žao mi je, ali više nemam ništa. Prekasno je. Jao, sjećam se baš čudno. Jao, šta je to? Mamice, šta mi se dešava sa licem? Izgleda da je neko prejeo. Samo jedan čips? Pogledaj ovo. Da li ste nekad vidjeli 100 pakovanja čipsa? Vidim da neko nije imao sreće. Tako je, ne mogu čak ni da uzmem taj čips. Šta hoće da uradi? Treba mi lupa. Uz njenu pomoć ću konačno moći da jedem. Juhu, uspjela sam da uzmem čips. Pokušat ću da rastegnem zadovoljstvo koliko god je to moguće. To je to. Kako brzo. To je čak i bolje. Sad sam ja. Glupi poklopac. Nikako ga ne mogu skinuti. Hajde, otvaraj se. Izgleda da će neko ostati gladan. Ne pristajem na to. Otvorit ću ovo pakovanje. Vidite, uspjela sam. Zašto si je bacila? Da vam pokažem šta umem. Super, to zaslužuje poštovanje. Naravno, ja sam majstor u jedenju čipsa. Joj, moja glava. Sve mi pliva pred očima. Verovatno treba još malo da vežba. U redu, nekad se malo oporavi, a ja ću pojesti svoj čips. Ti i ja smo najbolje prijateljice, sjećaš se? Podeli se sa mnom. Mislila sam na čips, a ne na pakovanje. Izvini, ne čujem šta kažeš. Mislim da nisam na vreme. Kako je ukusno, ne mogu da se zaustavim. Pazi, za malo me opet nisi pogodila. Gotovo? Ne mogu više ovo da trpim. Joj, kako boli. Imala sam sreće. Ne žuri sa zaključcima. Tako joj treba, zaslužila je to. Brokoli? Jel se šalite? A ja imam neko seme umjesto kupusa. Šta da radim sa njim? U redu, samo ću ga pojesti i to je to. Fuj, ne mogu da prožvačem. Šta to radiš? Mislim da ga treba posaditi u zemlju. Prestani da bacaš to u nas, dosta. Moram iskopati dublju rupu, inače biljka neće porasti. Ali zbog tebe smo u zemlji. I moje zrno sad također. Da li zaista misliš da će nešto porasti od toga? Uskoro ćemo saznati to, a sad jedi brokoli. Fuj, miriše odvratno.
Mrzim povrće. Uopšte nije ukusno. Dobro je što sam barem dobila najmanju porciju. Moram odmah popiti kolu. Tako ću se osjećati bolje. O, daj mi to. Moram zaliti svoju biljku. Treba joj vlaga. Jel pomoglo? Da, nešto raste. Ne mogu da verujem. Super. Brže probaj. Prijetno. Jo, znala sam da će se ovako sve završiti. Bolje da ništa nisam uzgajala. Ne volim brokoli. Čak mi i gledati ovo gadno. Sva si se uprljala u zemlji, fuj. Ali uspela sam, sad ti. Znam kako to sve da pojedem. Gledajte, tamo je ptica. Stvarno ste poverovali, budale? Baš ste naivne. Reći ću im da sam sve pojela, a ovo sve će da bacim što dalje. Mislila si da me prevariš? E pa nećeš. Sve ću uhvatiti i vratiti. Skoro sam završila. Ostalo je još jedno pače da pojedem i to je to. A ko će jesti sve ostalo? Sačuvao sam ovo posebno za tebe. Nema na čemu. Jo, moj plan je propao, prokletstvo. Ne pričaj, jedi to. Skittles, super. Nisu svi dobili velike porcije? Upravo si, ja imam samo jednu bombonicu. Gubitnica. Ko se zadnji smeje, najslađe se smeje, znam šta da radim. Šta će ti telefon? Sad ćete sami sve vidjeti. Samo ću malo povećati svoju bombonu. Oho, nisam znala da je to moguće. I dalje imam samo jednu bombonu, ali vidi kolika je. Super. Jo, ja bih rado pojela takvu bombonu. Svaka čast. Da, sad ste vi na redu. Hajde. Imam i ja dobar plan. Hvatat ću bombone ustima. Promašaj. Ne brini. Ne brinem. Smislila sam nešto mnogo bolje. Prestani odmah, to su moje bombone. Sama ću ih pojesti. Od koje boje da počnem? Ima ih baš puno. Od ove? Ili možda od ove? Da, znam šta da radim. Šta je to? Nemam pojma šta je izmislila. Ovo je lutrija koja će mi pomoći da odlučim. Unutra je naranđasta bombona, šta to znači? Samo jedno. Sad znam šta da izaberem. Trebaju mi naranđaste bombone. Kakve su? Jel ukusne? Veoma. Sad mi uopšte nije važno u kojem redosledu da ih jedem. Mogu li ja da odigram u tvoju lutriju? Pogledajte šta je ovdje. Jo, izvukla si srećnu lopticu. Odavno sam htjela da dobijem tako veliku bombonu i konačno sam moj san ostvario. To je super. Vidite, unutra je gomila bombona. Hajde da ih podelimo. To je sjajna ideja, hajde. Hvala puno. Moj slomit ćeš. Želim da svaka od vas spremi krofnu za mene. Dobro, ovo će biti najtamnija krofna. Spremit ću krofnu u specijalnom uređaju. Tako će biti lakše i brže. Samo treba sipati testo. O da, to ću čak i ja moći da uradim. Samo što će moje krofne biti u boje. Obične krofne su dosadne. Unuko, šta sve nećeš izmisliti? Ja ne podnosim emocije. Pogledajte kako treba da izgledaju prave krofne. Crne su, ali sigurno mnogo ukusne. Crna boja se najbolje slaže sa crvenom, tako da ću preliti svoje krofne crvenom glazurom. A na vrh ću dodati malo bele. Tako će izgledati još lepše. Stvar, moraš mi pomoći. Odmah mi donesi duboki tanjir. Ovdje ću sipati sirup od jagoda.
A onda ću ga staviti u špriceve. Zašto? Sada ćete sve vidjeti. Bako, gledajte. To je krv. Jao, kakav užas. What's the matter with you? Ma daj, to je samo sirup. Zašto tako plašiš starog čoveka? Trudim se za vašu unuku. Želim da pojede ne samo ukusne, već i lepe krofne. Ajoj, da su meni doneli takve krofne, sigurno bih se onesvestila. Sad ću pokazati kako bi trebalo da izgledaju normalne krofne. Kao prvo, nema potrebe praviti ih crnim. A za lepotu će biti dovoljan samo šećer u prahu. Pogledajte kakva lepota. Lepota su moje krofne. Od jednog pogleda na njih se diže raspoloženje. A da bi bili još lepši, dodat ću šarene konfete. Ali prvo moram otvoriti ovu glupu teglu. Hajde! Ajoj, draga, sad i ti izgledaš mnogo lepše. Nema veze, bitno je da su konfeti na krofnama. Margo, vreme je da izabereš pobednika. Sreda je napravila krofne u svom stilu. Izgledaju baš jezivo, ali baš su ukusne. I špricevi sa sirupom su odlična ideja. Bako, a sad ću probati tvoje krofne. Neću lagati, nisu nešto, previše su proste. Ali ove krofne izgledaju zanimljivije. Nadam se da me ni ukus neće razočarati. Ovo su najlepše krofne koje sam probala. Čestitam, sestro, pobedila si. Hvala, Margo. Jao, Sreda, prestani da plašiš baku. U ovoj rundi napravite koktel za mene, neka bude lep i ukusan. Okej, naravno, nema problema. Ja ću napraviti koktel od onoga što Margo najviše voli. Mogu koristiti njene omiljene bombone Toxic Paste. Moram učiniti da se bombone pretvore u tečnu masu. Mislim, moram ih rastopiti. To je to. Otvaraj se. Da vidimo. O da, odlično. Sada mogu dodati Skittles bombone. Tu nema nikakve sumnje. Skittles vole svi. Ali prvo ih treba rasporediti po bojama. A onda staviti ih u naše šarene i ukusne čaše. A sad je vreme za Sprite. Jo, ne otvara se. Bingo! O, šnala će mi pomoći. Jo, kako mokro i slatko. Jadna Rebeka. U redu sam, samo sam se istuširala Spriteom. Ovako. I naravno treba mi šlag. Ni malo bombona za ukras neće škoditi. Moje remek delo je spremno. Svaka ti čast. Samo što tvoj koktel uopšte nije zdrav. A Margo trebaju vitamini. Tako da koktel mora biti korisan. Najviše vitamine u povrću, tako da će moj koktel biti od povrća. Skoro je sve spremno. Jao, miriše odlično. Sigurna sam da će Margo biti oduševljena. Sumnjam. Svoj koktel ću početi da pravim sa sirupom od jagode. Sipat ću ga u čašu da bi izgledala lepo. Dalje ću koristiti Sprite koji ću obojiti zelenim sirupom. Stvar, opet mi je potrebna tvoja pomoć. Donesi mi šlag. Jednog dana ću prebiti ovu stvar. Tako je jeziva. I ukrala mi je šlag. Hvala ti. Sve si dobro uradila. Oni se samo šale. Na kraju ću dodati šlag u koktel i naravno ukrasit ću ga gumenim okom. Mislim da izgleda super. Margo, probaj. O, Sreda kao i uvijek ima najoriginalnije serviranje. Napravila si baš lep koktel. Ovo oko je baš ukusno, sviđa mi se. Ako opet si napravila taj odvratni koktel od povrća, dobro znaš da ga ne podnosim. Fuj,
O, a sestra je opet smislila nešto cool. Sad ću da probam. Neverovatno. Sestro, ti si pobedila? To? Ovaj put me iznenadite ukusnom pastom. Imam nekoliko ideja. Bako, halo, vreme je za kuvanje. Jao, makarone, lako. Spremit ću za moju unuku najlepše špagete. Znate kako ću shvatiti da je voda u šerpi vruća? Pomoći će mi stvar. Nikada to ne ponavljajte kod kuće, jer stvar uopšte ne osjeća vrućinu, ali ipak joj je neprijatno. A ja ću sama spremiti špagete. Imam brašno. Da, sada svi imaju brašno. Izvini, bako, nisam namjerno. Moram napraviti testo, a da bih to uradila u brašno moram dodati sirovo jaje. Ovako. Osnova je spremna. A vreme je da obojim testo, da bi špagete izgledala zanimljivo. Super! Zatim testo treba razvaljati u specijalnom aparatu, a onda isto u njemu iseći špagete. Skoro sam završila. Super! Ja mislim da je bitno sve raditi s ljubavlju. Jao, samo što zbog pare ne vidim ništa. Rebeka, da nisam slučajno pretjerala sa kečapom. Ne, bako, nisi ga ni otvorila. Jao, kako sam... kakav užas. Sreda? A vidi, tebi se to mora svidjeti. Hvala na salveti, unuko. Konačno mogu nastaviti da spremam pastu. To je to. Izgleda ukusno, bravo, bako. Ukusno, ali baš dosadno. Znate kako učiniti pastu zanimljivijom? Treba je obojiti u crno. Stvar, daj mi boju. Baka mi je dala jednu zanimljivu ideju. Mogu dodati u moje jelo oko i kečap. Izgleda će baš jezivo. To je baš strašno. Ne bih pojela to ni da mi plate. Slažem se, moje jelo je mnogo bolje. Nadam se da će se Margot svidjeti. Sredo, prestani više da me plašiš. Serviranje je opet zanimljivo, ali pasta nije nikakva. Bako, a ti si napravila klasične špagete sa kečapom. Baš su ukusne. Hvala, dušo. Oho, kakvo lepo jelo. Nadam se da nije samo lepo, već i ukusno. Divno. Dala sam sve od sebe. Sestro, opet si ti pobedila? To danas je moj dan. Sreda, skoro sam zaboravila. Donala sam šnalu posebno za tebe. A mislim da će ti baš lepo stajati. Ne nosim takve stvari. Ovaj put napravite za mene Cezar salatu. Lako. Dobro, spremam salate. Pokušat ću. Za Cezar salatu su potrebne liske salate, piletina i naravno kockice prepečenog hleba. A njih, nažalost, ne smijem jesti jer su previše čvrste. Također narendat ću što više sira. Znam da ga Margot obožava. Ja ću napraviti prolećni poklon za Margot. To neće biti Cezar, ali mislim da će joj se svidjeti moji jestivi cvetovi. Sreda, vidi kako dobra ideja. Šta je to dobro? Ali moja ideja je stvarno cool. Napravit ću salatu u paprici. U nju ću staviti sve sastojke. Obavezno treba napraviti jezik od krastavca, a od masline ću napraviti oči. Pogledajte kakvu sam slatku žabu napravila. Da vidimo šta ste spremili. O, sestro, smislila si nešto mnogo dobro, ali to je obično povrće. O, moja baka pravi najbolje salate. Ni ova nije izuzetak. Baš je ukusna. Sreda, jesu to masline? Fuj, ne podnosim ih. Bako, čestitam ti na pobedi. Da, konačno. Pobednički ples.